Ja se bojim da su nam sve ove godine postale slične ili skoro iste. A to znači da svake godine mi imamo negde oko 50, između 50 i 60 miliona investicija. Znači, neke stvari smo ustalili, to je proces koji traje. Kada govorimo uopšte o zameni vodovodne mreže, mi to radimo već 10 godina i svake godine imamo najmanje 3000 metara u gradu zamene vodovodne mreže. Zato smo valjda uspeli da zamenimo 30 km vodovodne mreže, a to je četvrtina čitave mreže u gradu, znači potpuno nove. A imali smo azbest, imali smo svakodnevne kvarove i ako tako posmatramo, nije ova godina 2018. nije bila nešto drugčija nego one prethodne, znači poslovalo se pozitivno, plan investicija se ostvario, odnosno i prebačaj plana je napravljen, procenat naplate se zadržava na izuzetno visokom nivou, negde oko 95%. I to su sve parametri koji, eto, meni je drago, kažem, da iz godine u godinu uspevamo da držimo taj neki tempo, kažem, kada su u pitanju poslovi, kada je u pitanju investicije. E sad dajmo o svemu pomalo. Najprije o investicijama. 2018. godina, planirali smo 45 miliona investicija, po onome što, kako sad stoje stvari, imat ćemo negde oko 55 miliona. Opet kažem, dve ili tri stvari su obeležile 2018. godinu. Znači, negde oko 5.500 metara u gradu samo je zamenjena vodovodna mreža, govorim sa priključnim vodovima. Znači, možda smo već zaboravili, prolazi brzo vreme. Jastrebačka ulica će je dužina preko 500 metara glavne vodovodne cevi, ali ukupno oko 950 metara sa priključnim vodovima. Uradili smo dva sokaka u naselju Rogoz, gde smo imali svakodnevne kvarove. Alekse Šantić je urađena nova mreža, Živojna Nikolić je nova mreža, preko 900 metara sa priključnim vodovima u ulici 1. Maj, gde su radovi upravo danas završeni kompletni. Uradili smo negde oko 200 metara priključak za kupalište, novi vodovodni sistem. Znači, kad se sve to skupi, dobit ćemo sigurno, kažem, oko 5.500 metara sa priključnim vodovima zamenjene vodovodne mreže u 2018. godini. Ono što je važno kada je u pitanju kanalizacije, u 2018. godini smo počeli i uradili 1000 metara kanalizacije u selu Izvor, od reke Nišave do ulaza u selo. To nam je bio plan, a tamo je već urađeno i postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Treća stvar koja je obeležila, koja je možda i najvažnija, koja je obeležila 2018. godinu, to je da je juna meseca ove godine 2018. da smo krenuli da radimo rekonstrukciju crpne stanice Berilovac, 1.600.000 evra je čitava investicija. Upravo danas smo podvukli crtu, znači u ovoj godini negde oko 1.200.000 evra je već utrošeno, odnosno za toliko su poslovi urađeni, negde do kraja marta bi trebalo da bude sve završeno i da eliminišemo problem koji smo imali sa mutnoćom. Znači ovo su, kažem, tri stvari, da ne zaboravimo sela. Radili smo zamenu vodovodne mreže u selu Poljska Ržana nekih 450 metara. Uradili smo u selu Belopolje, odnosno Gradište, alternativno snabdevanje sa novog ili starog izvorišta, opet da dovedemo vodu da ima alternativu u slučaju zamućenja izvorišta Gradište. Ulagali smo u rekonstrukciju crpnih stanica u selima Vlasi, Gnjilan, Suvodol, sve su to bile zapuštene crpne stanice koje porazumevaju kompletno sve od krova, građevinskih radova do elektroormana i novih pumpi. Evo, kao što vidite, kad se sve ovo skupi, to na kraju daje tih nekih 55 miliona investicija u 2018. godini. Malo pre smo na početku konstatovali da se nižu godine. Sve ovo o čemu pričate je, zahvaljujući jednom, ja bih rekao, izuzetnom projektu, sa kojim ne može svaku u Srbiji da se pohvali, pa ni u svetu, a to je ovaj program sa KFE-om. Mi smo se svih ovih godina trudili da imamo spremne projekte i da konkurišemo gde god se stvori mogućnost da se dobiju neka sredstva. Mi sada pričamo o nekim stvarima gde smo uspeli da dobijemo sredstva. Mogu da vam pomenem možda bar 5-6 stvari gde smo pokušali, da nismo uspeli. Evo, zadnja priča je bila, pokušali smo kanal Žet i cisternu za vodu da uzmemo preko granične saradnje. Prvi krug smo prošli, drugi krug sa partnerom iz Bugarske nije prošao. Znači, mora mnogo pokušaja da se napravi da biste došli do nekog. Možda od 10 nekih kucanja na vrata otvore nam se jedna ili dva. Na svu sreću, ovo sa KFE-om je funkcionisalo i funkcioniše. Da podsjetimo, ukupno smo za vodu dobili 3 miliona evra, 900.000 evra je donacija i tamo negde do kraja marta bi sve to trebali da privedemo kraju, a opet se nadamo da će se otprilike marta, aprila otvoriti nova priča, a to je sa KFE-om, ako već pominjemo KFE,
to je postrojenje za pročišćavanje otpadnih voda, čija je vrednost 10 miliona evra. O tome ćemo da pričamo. Ja se sećam početka kada ste išli na edukacije, kada ste mnogo toga imali da uradite kako bi se pružio taj prvi korak. Dakle, kad se sve završi, onda je lepo. Ljudi ne ulaze u to kako, šta sve treba uraditi da bi se stiglo. Kad vratite vreme nazad, sećate se koliko je toga bilo da bi se ostvarilo ovo što sada radi. Oni su zahtevni, svaki detalj mora da se zna, vaši ljudi i vi morali ste da idete na mnogo toga da naučite, i ja bih rekao, osim ovoga što ste uradili, da je pravo bogatstvo i to znanje koje ste stekli. Da, jer mi ovde pominjamo cifre, a možda je pravo bogatstvo upravo ono što, to znanje i edukaciju koju smo prošli. Znači, KFE ima svoj sistem rada, najprije pošalje jednog stručnjaka za oblast tehnike i jednog za oblast finansije, koji provede ovde dan, dva i koji detaljno prouči situaciju u javnom preduzeću. Zatim traže sastanak s lokalnom samoupravom, žele da vide kakva je saradnja s lokalnom samoupravom. Tek posle toga donose odluku o eventualnom ulasku u posao ili dodeli ovih donacija, kažem, koje smo dobili. To je jedan, kažem, proces koji oni imaju. Posle toga sledi čitav niz edukacije, sastanaka, obilazaka. Imali smo priliku, naravno, dobar deo zaposlenih u vodovodu, ne samo iz Pirota, nego svi oni koji su bili učesnici u ovom programu, ima ih još desetak opština, gradova. Imali smo priliku da vidimo mnoga postrojenja, Bavarska pre svega, Minhen i okolina, tamo prisustvovali edukacijama koju smo imali, ali isto to je bilo organizovano u Beogradu i Nišu. Tako da na svim nivoima, kažem, od merno naplatne službe, pa eto, možda do neke tehnike i financija, imali smo priliku da se upoznamo i da vidimo kako to radi neko ko je možda mnogo napredniji ili razvijeniji nego što je to kod nas u Srbiji ili Pirotu. Upravo to sam želeo da skrenem pažnju ljudima, da se zna, osim ovoga što smo u materiji, u praksi dobili, vi ste stekli znanje i vaš rejting našeg javnog preduzeća i u Srbiji i kod njih je sada na visokom nivou, i za svaki sledeći projekat pretpostavljam da ćete imati poziciju da možete da nastupite. Pa to važi za nas, mi kao javno preduzeće Vodovod, važi za ceo grad, znači čitav niz uspešno realizovanih projekata su uvek preporuka za nešto sledeće. Tako da kad jednom nešto uradite dobro, vrata vam se otvaraju sledeća, pa ona sledeća. Ako ne uradite, zatvaraju vam se već ta prva sledeća vrata i nema donacija, nema investicija. Evo, kažem, mi smo, čini mi se, na nivou grada uspešno prošli sve te testove, čini mi se da su nam mnoga, neka manja, neka veća vrata otvorena, i naravno da pokušavamo da sve to realizujemo. Ovde možda pomenemo još jednu šansu koju sledi, pominjamo KFE kao najvećeg investitora u Srbiji trenutno, ne samo u Pirotu, nego u Srbiji, tu su i toplane bile naravno uključene, ali mi sad imamo i kancelariju za javne ulaganja gde ćemo isto pokušati s nekim našim projektima da učestvujemo, i mislim da su na vrata već. I tu imamo dobru poziciju. I tu imamo dobru poziciju, tako da mislim da uz neke spremne projekte koje imamo, možemo da dobijemo i tu neke sredstva. Ali kažem, o tome ćemo kasnije, ovo je za sada samo priprema za, kažem, nove investicije. Kad bude usvojen vaš program, plan i program za narednu godinu, onda ćemo ući u neke detalje o kojima ćemo razgovarati tamo iduće godine. Malo pre ste pomenuli, ja bih želeo to zaokružimo. Dakle, ovu Berilovcu, kad očekujete bude gotovo, samo da prevedemo tija barcima, to je ono kad padne kiša pa se zamuti voda, završetkom ovih radova više nećemo gledati u nebo. To je upravo taj problem koji mi svakog proleća ili jeseni strepimo, znači kad se desi istovremeno topljenje snega i kišne padavine ili naglo otopljenje, desi nam se zamućenje na izvorištu Krupac, i onda deo grada Tijabara ima problema. Praksa je pokazala ne sa bakteriološkom neispravnošću, ali jedan od parametara, od njih 15-16 parametara, a to je mutnoća, bude povećan, i zbog toga se dobije preporuka da se voda ne pije. Ja se nadam sa ovim ulaganjem 1.600.000 evra da ćemo taj problem razrešiti. Znači, sve ono što je do 20 N2 jedinica, a to je najviše izmerena mutnoća od kako meri Zavod za javno zdravlje, ovom tehnologijom i ovom opremom koju ćemo tamo ugraditi, bit ćemo spremni da sve to eliminišemo i da svedemo do jedne N2 jedinice, što je dozvoljeno pravilnikom o kvalitetu vode. Kad očekujete da posao bude završen? Ako ćemo da čitamo ugovore, 17. mart je kada je po tenderu predviđeno završetak ovog čitavog posla. U građevinarstvu uvek postoji
neki, nadam se, kratak period kad je možda dozvoljeno ovaj prekoračenje, možda će biti i brže, otko znam, ali nešto očekujem, znači do kraja marta da sve ovo bude završeno i da to bude u funkciji. Kažem, moram da ovo kažem sa jednom malom ogradom, to je plan, to je ugovor, da li će biti nekog prekoračenja, vidjet ćemo, tamo je bilo dosta problema sa podzemnim vodama, što je tekako usporilo radove. Mislim da smo najmanje mjesec i po dana izgubili zbog podzemnih voda i onda su bukvalno morali da budu angažovane firme specijalizovane za eliminaciju tih podzemnih voda da bi tamo mogla da se napravi bazen za čistu vodu. To nije iz ove godine, ali ću vas pitati kako funkcioniše. Funkcionisalo je i u ovoj godini monitoring koji je jako značajan i koji nemaju mnogi. To ima veoma mali broj vodovoda u Srbiji. A iskreno rečeno, mi smo stvarno ponosni, to je nešto možda i najbolje ili najnaprednije što smo do sada uradili. Znači, monitoring je možda skraćenica za jedan sistem kontrole i upravljanja. To treba objasniti, da. To znači jedna potpuna kontrola i upravljanje, to znači da 20 sela koje su u našem sistemu možemo da kontrolišemo sa jednog mjesta, a možemo da kontrolišemo bukvalno od toga da li je tamo neko prisutan da pokušava da otvori vrata ili otvorio vrata, do toga da se kontroliše protok i rad pumpi, hlorisanje, što je veoma bitno, mutnoća, znači svi bitni parametri mogu sa jednog mjesta da se kontrolišu i da vršimo upravljanje, da uključujemo, isključujemo ovaj tamo uređaje, pumpe, znači ne samo kontrola, nego i upravljanje čitavim sistemom. To je nešto što mislim da je jako dobro, jer ranije smo bukvalno bili, po tebi ću reći, slepi kada su sela u pitanju, znači nismo znali šta nam se tamo dešava sve dok ne ode neko od majstora, a to je onda dodatni trošak. Znači sada, kažem, možemo sa jednog mjesta da kontrolićemo i da upravljamo čitavo ovim našim sistemom. Ja obično citiram i gradonačelnika Vasića i vas, da je u stvari jedan od najvećih naših vaših zadataka da rešite tu fabriku za prečišćavanje voda koja će zaokružiti, ja bih rekao, kompletan ekološki sistem i, kako kaže gradonačelnik, bit ćemo potpuno zeleni grad. Kako prolaze dani i meseci, ja bih rekao da smo sve bliže nekoj realizaciji. Gde smo sad? Mi smo pre nekoliko dana imali čak viđenje sa predstavnicima KFE-a, sa kancelarije u Beogradu i predstavnici, državni sekretar Milija Kićević je bio iz Ministarstva građevine. Znači, otprilike očekuje se da se tokom 2019. godine radi studija izvodljivosti i da se krene sa projektnom dokumentacijom. To ne ide brzo, ako imate investiciju od 10 miliona evra, to je jedna od najvećih investicija ovde u Pirotu, verovatno će potrajati. Znači, Nemci imaju običaj, Nemci ili uopšte Austrijanci ili kogod, da pripreme traju mnogo duže nego samo izvođenje radova. A evo da pomenemo, ili već pomenuti Berilovac, pa mislim da smo skoro 2 godine vršili pripremu, čekali dozvole, a sada očekujemo za 6 meseci da sve bude gotovo. Znači, ovde ćemo imati jedan proces poprilično dug kada je u pitanju projektovanje, ali znači, najbitnije je da se krene. Kada se krene neki posao, on se naravno i završi. I ono što je najbitnije, obezbeđena su sredstva. Ja sam već rekao 10 miliona evra za samo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. To će partner biti ponovo KFE. Tako je, KFE. I milion evra je predviđeno za eventualne intervencije na kanalizaciji u gradu. Ja sećam ranije, uzimali ste izvođače, imali probleme i tako dalje. Mnogo toga sada rade vaši radnici. Pa u tom smislu ću vas pitati, jeste zadovoljni investicijama kada je u pitanju mašinski park? Imate li dovoljno onoga što vam je potrebno? Hajde, opet moram pogledam sa pogledom u narednu godinu. Pa nažalost nemamo pre svega dovoljno radne snage. To je onaj famozni ili čuveni zakon o zabrani zapošljavanja sa nekih 112. To sam mislio posebno da vas pitam, ali ajde, neka uđe i to pitanje. Da, to nam je trenutno najveći problem. Znači, mi smo iskoristili ovu priliku u saradnju sa KFE-om da dobijemo 2 kamiona, rovokopač, cisternu za vodu, nekoliko automobila za majstore i sve to uz donaciju od 30%, oslobođeno od carine i poreza, a to je skoro 45% niže od tržišne cene. I to je, znači, maltene potpuna obnova mehanizacije. Tako da što se toga tiče, tehnički smo apsolutno osposobljeni i opremljeni. Problem je radna snaga, gde je vodovod nekada, kada nije imao sve ova sela u svom sistemu, imao 112 radnika, pa godinama imao 103 radnika, a sada smo 92. To je veliki problem.
bukvalno govorim o fizičkim radnicima, znači ne možete sve mašinama da radite, negde mora i lopata, jer znamo da pogotovo u urbanim sredinama ima mnogo instalacija i tu mora oprezno da se radi, tako da nam je to trenutno najveći problem kada su investicije u pitanju. Sad, ono što izlazi iz svega ovoga, to je da vidimo kakva je leva, kakva desna strana. Dakle, finansijsko poslovanje. Boban Tolić je rekao da će biti ostatak, odnosno prihod negde u dvocifren, desetak, možda neki milion više. Kakva je situacija kod vas? Rok za završetak finansijskog izveštaja i knjigovodstveno je negde tamo u krajem februara, odnosno početkom marta. Dobro, ali vi otprilike znate. Mi ćemo sigurno imati bar duplo više od komunalca kada je u pitanju dobit, uslovno rečeno dobit, kažem, sigurno će to biti nešto preko 20 miliona dinara, s tim da na dobit utiču i ove donacije o kojima sam govorio. Tako da, ja sam uvek mislio ili smatrao, i sada to smatram, da javna preduzeća nisu profitabilne firme koje treba samo da prave dobit, nego moraju da posluju pozitivno, a sav višak novca mora da se uloži u investicije. Tako da ovo shvatite uslovno, tih 20 ili 30 miliona dobiti koliko će na kraju biti delimično i zbog ovih donacija koje naš zakonodavac tretira kao prihod i na kraju moramo na to da platimo i porez. Dobro, s obzirom da ima brojna javna preduzeća koja posluju s gubitkom, ovo što ste vi rekli je vredno kazati. Ja sad ono što me interesuje, vi ne dobijate od gradske uprave, dakle ne koristite sredstva, sve što uradite, pored ovih projekata i tako dalje, uradite zarađujući sami. Kako je situacija? Koliko su prihodi, koliko su rashodi u nekim ciframa? Okvirno, s obzirom da nemate kompletno... Pa sad razmišljam da li da ovo kažem ili ne kažem, neko će mi možda i zameriti, ali čini mi se od svih... Ne ste okvirno. Od svih javnih preduzeća i ustanova u Pirotu jedino Vodovod ne dobija ni dinara ni po kom osnovu iz budžeta grada. Što mislim da je dobro i naravno deo dobiti ćemo uplatiti gradu. Mislim zakon, da je to poprilično ovako dobro rasterećenje da onome kome je potrebno da se ta sredstva daju. O ciframa, otprilike govorimo o nekim relacijama prihodi i rashodi, oni se kreću, pošto smo otprilike ustalili količinu vode, da to je 3.600.000 kubika godišnje koliko se potroši ili koliko se plasira, znači negde oko 250 miliona bude prihod, a negde oko 220 do 230 miliona će su rashodi. To su otprilike relacije, znači nemojte samo ovu dinar govoriti, zato što tek sledi završni račun za ovu godinu i još nije kraj godine, nije sve proknjiženo, ali to su otprilike neke relacije kada je u pitanju vodovod. Ono što treba reći, da javna preduzeća generalno, a ja bih rekao u Pirotu, da zarade nisu visoke, pretpostavljam da ste i vi isplatili ono što je odobreno kao, kako se zove, ta naknada radnicima 20 nešto hiljada dinara, em nemate dovoljan broj radnika, em su plate u relacijama koje su skromne u odnosu na drugi, a napravili ste izuzetne rezultate. Pa nekada je, bar u narodu, čini mi se bilo uverenje da u Vodovodu su velike plate, možda nekada je bilo tako. Znači u ovom trenutku... Mnogo toga išlo u plate, da izvine vaši prethodnici. Tako, išlo je možda 50, 60, 70% za plate, pa nije bilo para za investicije. Mi sada imamo ispod 30%... To je domaćinske. Tako je, znači oko 30% je učešće naših plata u ukupnom prihodu, što je stvarno ispod svakog kriterijuma. Ono što nije dobro, plate u Vodovodu ili prosek plate u Vodovodu je niži od opštinskog proseka, od republičkog proseka i od gradskog nivou Vodovoda. Znači, apsolutno, bilo kako da posmatramo, plate u Vodovodu su niže od sve ove pomenute ovih proseka. Jeste podelili radnicima ova što su sindikati tražili ova davanja? Ono što je bilo predviđeno za 2018. godinu jeste podeljeno, jer smo bili u situaciji, ako posluješ pozitivno, onda si u situaciji da to, ali kažem, ne treba radnicima u javnim preduzećima, niti bilo kome, niti nastavnicima, učiteljima, socijalna pomoć, niti solidarna, kako je zovu. Trebaju koliko toliko pristojne plate da ljudi mogu da žive. Dajte zasluženu zaradu, a nemojte pomoć. Evo, bilo bi dobro na kraju, ako imate dobit, da možete radnicima makar dinar da date i da kažete, mi smo radili dobro,
uradili, ispunili plan investicija, evo svakome makar dinar preko toga. Naravno, svi smo mi u Srbiji, čini mi se, u ovakvoj situaciji nekoj koja možda nije sjajna, ali problem je kod nas, ja sam već rekao, malo radnika, onda radnike ne puštamo čak ni godišnji odmor da koriste tokom leta, pa se sve to nagomila i sad imamo radnike sa po 40-50 dana neiskorišćenog odmora.